Obožavam da posmatram floru i faunu te majušne planete. Mislim da je čovjek najzanimljiviji insekt na zemlji. Rasprostranjeno je verovanje da je čovjek racionalno biće, što je budalaština. Nema dokaza da na zemlji žive inteligentna bića. Čekajte. Divno. Nešto se dole mrda. Da li je... Jeste. Divno. Novi oblik primitivnog života. Napušta svoje gnezdo. Nikada pre nisam vidio ptičicu kada napušta svoje gnezdo. Kakve divne šare. Nisam ljut, samo sam strašno uvređen. Pripremi se da te uništim. Nemoj da se igraš ti oružjem, Lenski. Ovaj pištolj je možda napunjen. Nikad se ne znam, moraš biti krajnje obazriv. Blagi Bože, ispario je. Kad me dezintegrišu, zaista pobesnim. Sudbina ti je zapečaćena. Prebacit ću te u budućnost gdje ćeš mi služiti kao rob. Sasvim bezopasan rob. Budi pametan, Daso. Ja u tom nemam nikakvog iskustva. Užasno se razbestim kad neko moli za milost. O Bože, ovu glupavu stvarčicu sam aktivirao na pačke. Pretvorio se u zeca neandertalca. Zapečaćeno naređenje otvoriti prilikom spuštanja na zemlju. Marsovski štab, 27. septembar, 32.044. godina. Komandantu letećeg tanjira X-2 doneti jednog živog zemljanina, general Mek na kvadrat. K9 se javlja na raport. Znaš, K9, moramo da uhvatimo živog zemljanina i da ga povedemo sa sobom na Mars. Baš lep zadatak. Mi? Da, zar to nije krasno? Recimo da odbijem da krenem s vama na to krasno putovanje, Malecki, a? Šta čekamo, krećimo! Leteći tanjir za Saturn, Neptun, Veneru, Sirius i Mars. Polazi sa 5. koloseka. Krećemo! To ni malo nije bilo lepo. Baš si me razljutio. Besan sam kao ris. Znaš u te leđima. I to nosi me djavluje. Hoćeš reći on protiv mene? Naravno, nije valjda da nisi primetio to nisko čelo zločinca. Pobesnim kad čujem za pobunu. Dragi komandante, šta sam vam učinio? U potpisu zabrinuti. Ubuduće bez pobuna. Bazuka za izbacivanje ludačkih košulja.
Dajem ostavku. Ako mi se priviđaju ovakve stvari, vreme je da počnem da se bavim uzgojem ćurki. Ej, Daso, znaš li neko ko bi kupio polovan leteći tanjir? Prešao sam samo 3 milijarde milja. Koji mu je vrag? Kakva noć! Nikad više neću mešati sok od rotke i od šargarepe. Nadam se da je malo otoplilo napolju. 10, 9, 8. Nešto mi je rupa jutros duboko. 3, 2, 1, ali! Jezem ti rupu, jedno sam se popeo do vrha. Hej, ko mi je započinje izlaz? Pa ni sunce još nije izašlo. Nije ni čudo što mi se toliko spava. Oba, šta to bi? Ja pitam gluposti. Uhvatite to uljeze i vratite mi moj Eludium 36 eksplozivni svemirski modulator. Toliko o tome. Jadan ja, sad ću morati da stvorim još maršovaca. Ovaj marsovski tanjirić ili troši strašno malo ili služi samo za prelaz za kolnice. Joj, sreće! Moj Eludium 36 eksplozivni svemirski modulator. Pa natrag u laboratoriju. I stvarno mi prija povratak u civilizaciju. Bežte svi u vrdain, ćete se podaviti u marsovcima!